Sinoć nakon pauze za reklame, kada je nastavljena emisija Pretres nedelje, voditeljka Ivana Šopić je ponovo pokrenula temu odnosa Zvezdana Slavnića i Anđele Đuričić. Tom prilikom njih dvoje su otkrili da su zadovoljni promjenama koje se desile u njihovoj vezi, a otkrili su i koga su se riješili. Mnogi su sumnjali da će uspjeti, ali na kraju ste se izborili. Kako se osjećate? Pitala je Ivana Šopić. Srećno, srećno sam što smo zajedno i što sve nije bilo uzalud. Neko mi je juče rekao, tek 2 mjeseca imam osjećaj da smo duže zajedno. Imali smo raskid do 20 dana. Srećno sam što smo se pomirili. Dok nismo bili zajedno, nisam razmišljala koje su moje greške. Kada se odvojiš, vidiš gdje si grešio i poredila sam na svome ponašanju. Neću da ureknem, ali bolje nam je, ljepše nam je. Hvala ljudima koji su učestvovali u svemu. Pozdrav za Bungiš tim. Nema šta nam nisu poslali. Posteljina trenerke koje smo danas nosili majice. Koliko se one istroše, slušaju i gledaju šta on koristi. Sve zapaze, svaki detalj i hvala im na tome, poručila je Anđela. Zvezdane, ja sam te slušala na intervju, moram da otkrijem da si pohvalio Anđelu i njenu promjenu. I rekao si Marku Đedoviću da je uložila puno truda da uspete, dodala je Ivana Šopić. Jeste, kada sam govorio možda tad nije moglo da dođe do nje, ali kada smo prekinuli nastavila je i svaki dan je sve bolja i bolja. Mislim da će biti sve bolja. Izgurat ćemo mi ovo lagano, govorio je Slavnić. Bio si sumnjičav da li je ona pravi izbor, da li si mogao da očekuješ da će da opstanete kada je bio raskid, rekla je voditeljka. Kada smo se družili bilo je drugačije, kada smo ušli u vezu video sam, pa pričao nemoj tako i nije mi prijalo. Izgledalo je da ja njoj bušim mozak i ona mene. Došao je ulazak i sve se poremetilo na neki način, u tom trenutku sam kada je bio ulazak mislio sam da treba da budem na drugoj strani iz 1000 razloga. Dogovorili smo se da stanemo i da se stvari ne dešavaju. Posle 20 dana grešio sam 20 dana i video sam da nema svrhe i da stoji tako. Otkada smo se pomirili drugačije i od 100% je sama prihvatila 80%. Bio je ulazak, nismo mogli da pričamo ozbiljno i sama je pogledala. Ljudi su pričali i prihvatila je mišljenje od ljudi koje ceni. Kada joj govori stvari, treba da prihvati i nema potrebe da se nadmenim stavom to radi, nastavio je Zvezdan. Bila si teška, stvarno si nova osoba da prećutiš i sama si se prilagodila, dodala je Ivana Šopić. Meni je najbitnije kada je neko pita za stolom da to ne ode u bezobrazno. Neka kaže da je pogrešila ili ono što jeste tako, bez nekog odbranbenog stava, dodao je Slavnić. Anđelu kao da vidiš ne zanima šta drugi kažu, kao da je samo da ti budeš tu i da budete srećni. Je li ugasio Helgu u tebi? Pitala je Ivana. Zakopali smo je. Kako crna Helga? Helga ne postoji. Kada izađe, da li bi bila sa mnom ili ne? Kome treba Helga? Ti da ne sumnješ u 24 godine, uvijek možeš da je staviš na facu kao masku. Uopšte nije potrebno da se menjaš iz korijena, da bi ti bilo bolje. Ne samo sa mnom, nego generalno u životu, rekao je Zvezdan. Na neki način sam se oprostila od Helge, najbitnije je da sam sa njim u dobrim odnosima. Sve ono što smo založili da ne bude na 2 mjeseca nego na duže staze. Mene stvarno ne zanima tuđe mišljenje ljudi u kući, nego bilo kakvo pitanje da mi kažu. Slažem se da treba da objasnim kada su u pitanju pitanja. Moj problem i šta je prestalo sve da me zanima. I samo me on zanima, ali ne ovaj posesivni fokus. Idem pijem kafu i ne zamjeram svaku sitnicu kao ranije. Meni je to prirodno došlo jer sam sama od sebe odstranila, pričala je Đuričićeva. Moram Dragiću da se opravdam jer je njihov drug ipak. Ja sam na dobrom putu i on više neće da me čačka, rekao je Slavnić.